Vidimo da li će da bridge. Super. Čekaj malo. Dobro, ajde, nije loše. Za početak. I pozdrav ljudi, Back for Fua danas, kao što vidite, snimamo Nazi Zombie Army, to jeste imamo Call of Duty 5, World at War, ali kao ima sasni dio, to jeste ovaj zombie, isto kao svaki Call of Duty ima zombie. Samo ne znam za ovu dvicu i Kate, da li oni imaju, to nisam onaj, to nisam imao priliku vidjeti jer ovaj 100% nemaju. Sve ovo ostalo od četvorke, petice, pa ovaj MV 2, 3, Black Ops 1, 2, 3, oni imaju. Sad Infinity Warfare, ne znam, ili Advanced Warfare, ja mislim da i oni imaju zombie isto. Jer ja imam Infinity i Advanced, ono, ali nemam opciju da igram zombies, koliko sam gledao, pošto piratske verzije. Tako da mi ćemo, kako bi ljudi rekli, da ove barracks štitimo. Moramo rebuildovati je i dobijamo neke parice, ali meni treba je 1000 da bi pobjegao u drugi ček sam malo. Moram gledati da li će me napast. Uvijek me napadne onaj, kako se zove, uvijek me napadne ili s leđa. A evo ih, evo ih. O kurac, ček sad, joj, šta sad radi. Joj, dolazi čovječe. Previše ima. Jebem ti, patliđan. Šta sad? Oj, bože. Ja ništa, ajde skupiti koliko mogu i da sad čistimo odavde. 900. Ja ne znam ako ona je slučajno se okrenje, može me s leđa da me rokne i onda moram se iz početka. Evo ga, 1000. Ajde. Ajde, ovo brzo se okrećati ovdje mora da bi ovaj, jebem ti, imam nulu. A čoveče, nula je ovaj pišli i pišto. Šta ću s ovim? Tio, puška za kurac, jebote život. Jebem ti lebac. Koliko vas sačmaca? Ona je 1500. Puh, dok ja stigem do 1000, treba će mi cheat engine, jevo. Treba će mi, ne znam ja šta, da mogu da skupim toliku lovu. A ništa, sakriti se ovde. Aha, evo i, znači, dolaziš ipak, jeli? Jel dolaziš po mene? E pa malo ću se načekat dok dođeš. Jer ja sam žilav, nešto previše. Bim ti libac. Ovdje je samo bitno headshotove davat. Ali jebog ja ponekad ne pogodim headshot i onda evo jedna bombica, pica, kica. Ode više, hoćeš li krepat jebote, pas. Oh. Jebi ga, nemam one dovoljno municije. Ako odem vamo, mogu izgubiti. Max ammo, tako piši. A, boga ti, dragog. Evo jedna. Double kill. Tras. Uju. Šta mrzim ovu jebenu pušku. Kako ima ovako retardirani reload? Pa bog te bogovi. Hajde, voci. Šta? Koliko ovo? 1200. Joj, dvocijevku dobio. E, ja sam se i usrećio, jebla te ona. Ovaj još gora čovječe. Deveš četiri, stajde. Ajde bar skupim za neki mitraljez ako ništa. Za neku automatsku pušku. Ćio, ako ja
Skupi čuval za kurca. Ajde, jebem ti lebac. Čekaj, čekaj, gdje sam vidio tu pušku? Aj, kurac, ovdje sam vidio. A, ovdje je struja. A znaš šta, bolje ću ja ovdje sačekat. Ovdje i ovako i onako ne mogu ući. Pa da. Ili četiri. Aha, evo. Tras! Okej. Oh-oh! Česte, lutke! Česi! Pras! Oh, je! To te ja pitam. Ho, oh, čoveče, sređen je od jedan put. Cool. Okej. Tako. Piknut jednu. Aj, dobro. Nisam baš nešto toliko... Toliko puno i dobio, jel? Ali hajde. O, evo ti ja, mamu. Pam, pam. Nema veze. Ima tata za vas. Pumpaju. Malu kaju. Oh, crap! Jebote, život. Tita ti. Uuu. Još jedna. Dobre. Ili šesta je. Sad bi ja otišao tamo da kupim, ali... Al poginut ću. Jebem ti sve. Znao sam. Uuu, jebote. Paste jebo. Ups, ups. U sunce ti kalajsano. Puni. U, ali ovo intens jebote. Gdje si ti balan krenuo? Šta ti hoćeš? Bam! Ništa da ovog snajpera, ovo ćemo odmah zamijeniti. Čekaj, ide na brzinski odmah kupiti. Automatsko, tako. Jebem ti ja, snajper. Ok, stigli smo do šestog. E sad ako puste kerve na nas, e, to nećemo moći pobijeti. Ako sad krene ona struja bacit. Ja mislim da neće. Naravno, ovaj klip odmah izbacivam, tako da... Bem ti lebac. Nema struje. Pujebote život, šta je ovo? O, osta bez noge čovek. O, čovek tvog života. Yeah! Thompson, bitches. Holy smokes! What the... U pičku materinu. Jebote život. Čovječe, previše. Crap. Sve više i više će sad da dolaze. Evo i. Reloaduj. Čečeš jebote. Jebote, Miro, plastenik. Nemo mi samo s te strane dolaz, molim te.
O-o, kjerovi, znao se. To je tudi što se tiče ovoga klipa, tudi će klipa velika.